maknuti rukom dogovorite o pult, jer to izaziva ove eksplozije koje smetaju i onima koji nisu ovdje među nama, u drugoj sali su. Izvolite, ali da znate da ste otišli preko reda i to nije u redu. Kolega, evo ga, sa naočarima, on već čeka 10 minuta. Ja molim da me uzme deo predsjedništva u zaštitu koji organizuju govornike, pošto predsjednik je zaokupljen pričom, propustio da primeti da sam ja na redu. Nije problem, nećemo da pravimo skandal oko toga. Molim vas. Šta duhovito govorite, kolega? Ajde, recite malo duhovitost. Nemojte mi trošiti 3 minuta, molim vas. Neću da ovo je jedino mesto gde možemo nešto da kažemo, da nas vi čujete. Vodite računa šta govorite, kako govorite. Ne čujete i vidite, gledate, a ne vidite. Ne, nego ne mogu nekorektnost i bahatost da podnesem. A vi je ispoljavate na svakom koraku. Rečeno mi je da sam ja na redu, izvinjavam se. Hoćete da onda pustim kolegu sa ja vam nisam rekao. Od sada gledajte u mene kad ja presedavam. Svi gledamo, kolega Šoškiću, u vas. Čini mi se i previše dugo. Prestanite s pričom. Molim vas, pa nemojte me iritirati. Baš sam danas hteo da izađem lepo, konstruktivno, da nikog ne napadam, a svi zaslužujete, pa zaslužujete da budete kao koleginica, pazite, nije koleginica jedina uznemirena. Ako nastavite ovako, neko će vam doći s kantom benzina u komoru, zapalit će i sebe i vas. Jel to očekate? Molim vas. Odlično, i vi treba da se obraćate auditoriju. Ustavno pravo građanina je da nešto kaže, ako mogu da ne budem prekinut. I sad ova 3 minuta računam da teku od sada. Molim vas, ja sam advokat Željko Simić, neko će reći onako i ovako, nije bitno. Sve što sam uradio i pokušao da vam pisao sam i sa iskrenom željom da dam doprinos da bude bolje svima nama. Molim vas, imamo neprijatelja, znamo ko je. Imamo prijatelje, znamo ko su. Protiv ove vlasti se mora podići lestvica. Ne treba štrajkovati pred Palatom pravde, treba pred vladu da stanemo, da im ne damo da uđu u zgradu. Ja ću prvi da stavim, pa da nas uhapse ako treba. Razumete? To mora da se uradi. Pazite, što se tiče poreskog statusa, žao mi je što vam i tada nisam pisan dopis poslao. Znači, 4 meseca pre problema sam došao u komoru, rekao, bio sam kod drugarice u Ministarstvu financija, kaže mi, ostani Željko na knjigama, jer sam zbog naplate od jednom onog službenih odbrana za 3 godine neplaćene, probio ona 3 miliona, kaže, ostani, uvode vam neke razrede levo desno. Nemamo sa kim da razgovaramo u našoj sopstvenoj komori. Pa vama su i druge kolege pisale svašta, kolega je uradio pravnu analizu svih uporedno pravno sistema notara, vi niste obratili pažnju ni na njega, ni na mene, ni na koga. Molim vas, naš konačni cilj i zahtev prema u ovom protestu, kolega Đorđeviću, i vas molim da čujete ovo, mora da bude, hoćemo nemački sistem, advokat, notar, Nemačka je super, ko smeje iz vlasti, iz opozicije da kaže da Nemačka ne valja. Iskoristimo to što su svi usmereni u tu Nemačku i tu Evropu. To je oružje u našim rukama, mi moramo to tražiti u toku protesta, pa će onda reći, dobro, to ne može, evo vam solemnizacija. A mi da nastavimo da tražimo to. Niko od njih se neće usuditi da se upusti u taj rat i da krene sa pričom kako nešto u Nemačkoj ne valja. Očigledno su našim vlastima mnogo bitnije evropske integracije nego sami građani. Pa daj bar mi advokati to da iskoristimo. To je pod jedan. Drugo, i ovo, i sledeće što ću reći je konferencija advokata Srbije podržala, to se posle nigde nije našlo u da kažem, materijalu. Drugo što sam predložio je da mi kao zaštitnici građana, koji ne radimo to samo za novac, nego i kad nema novca, zbog nekog opšteg dobra interesa, moramo da tražimo da se cene notarskih usluga smanje, jer su građanima smanjene plate i penzije, i da se izjednače sa cenama sudskih overa svoje vremena. Da čuju kako ćete probiti blokadu. Namerno sam se popeo gore posle tribine komore da čujem šta se priča na preskonferenciji. Pa hvala Bogu, dve rečenice, da kažem, prijatne za medije, koje su i objavili. Kolega Đorđević kaže, ne može 8.500 advokata da bude zamenjeno sa, što se obima posla tiče, na dnevnom nivou sa 94 notara. I to je super izjava i tako je. I neka je čovjek rekao. Ali ostalo vam je bilo slabo, mlitavo, neupečatljivo. Ja da sam trebao da uređujem i da izdvojim šta da pustim u etar, niste bili ubedljivi. U kontekstu animiranja javnosti i da sprečimo ovo što građani misle o nama, a vidimo šta se piše u forumima.
Meni nije problem, ja do 3 ujutru obično ne spavam, pa sam davao neke komentare, primetio sam još neke, branio sam. Pa mi moramo imati službu koja to radi. Kad ćemo shvatiti da smo interesna grupa koja mora sama sebe da zaštiti od neprijatelja? Nemojte da nam rukovodstvo bude najveći neprijatelj. A deluje mi po vašem neradu da je tako. I molim vas još jednu stvar, što ističu 3 minuta. Molim vas, dozvolite kolega Šoškiću, dozvolite i drugima, pa dozvolite i meni još 15 sekundi da dovršim. Predložio sam i da uvedemo popust građanima. I to je konferencija većinski podržala, 1-2 kolege su imali problem. Čekajte, kolegnice, pazite, kaže kolegnica koja je dobacivala na toj konferenciji, kaže znamo da može 50%. Ne znaju građani da može 50%. Vi ste iz Advokatske komore Beograda poslali Komori Srbije predlog da se tarifa smanji. A ja sam samo rekao nemojte da smanjujemo, ima svako od nas po nekog klijenta kome može da naplati punu cenu. Nego sam rekao dajte popust da damo najugroženijima. Evo moment, sad su smanjene plate i penzije pa da pošaljemo vest. Advokati uviđajući situaciju teškog građana, položaja i tako dalje daju recimo 50% obavezan popust za građanima sa primanjima ispod 25.000. Zašto to da ne uradimo? Svakako takvima ne naplatimo nikad pun iznos. Ako budete pričali još... Evo, završio sam. Hvala vam na pažnji, kolega Šoškiću. I samo vas molim, nemojte druge prekidati. Na mene sam navikao da me prekidate. Zahvaljujem. Čekajte, kolega, molim vas. Ima ovo... Izvolite.